Ćao, ćao, YouTube-ovci. Trebate da budete u zagrljaju sa čovekom, a ne da budete u mržnji. Evo ovako, u zagrljaju. Vama nedostaje ljubav, jer imate roditelje, a oni nemaju vremena za vas, i onda postajete mobilisani na mobilnom, jer pre ste imali ljubav od roditelja i babitelja, a sad nemate vremena, zato ste svi na mobilnom. A na mobilnom demon pun mržnje. Tako je. Mora da učite kako da se volite. Ne treba neka sad tu neka filozofija. Samo zagrljaj. I kad grliš, i dete kad grliš, dete treba da posvetiš pažnju, inače ima da te mrzi što nisi imao vremena za dete. I onda bude I za prijatelje. Kaže, koliko si dao ljubavi, toliko će ti Bog da ti vrati. Ako nisi dao, kako da ti da? Od čega da ti da? Kad nisi dao. Nisi dao! Ko ne zna da boli, neka ga zub da boli! Jebe zube! Ne treba da imam zube, treba da imam dušu. Tako je. A ovi što imaju zube, trebaju dušu da imaju. Nemaju mozak. Evo čovjek čisti, a drugi prljaju. Nije lepo. Ajde, sve najbolje. Ajde. Treba da se volite, ljubav je lepša, a mržnja je grozna. Ćao. Ciao.